Miloše, završio si ekonomsku školu ovde, smer koji? Ekonomski birotehničar. I studirat ćeš? Na Filološkom fakultetu u Beogradu, smer japanski jezik. To je neočekivano, budući da iz ekonomske škole baš ne vodi mnogo predmeta ka tom fakultetu. Malo je neobično, ali ja sam se odlučio za što mislim da najviše volim, što ću uživati da studiram, nadam se. Jesi predao već dokumentaciju, ali da li znaš koliko košta prijemni? Jesam, predao sam sve, prijavio sam se i košta oko 7.000 dinara. Dobro, sa nama je Vukašin Nikolić, znamo te kao đaka generacije iz tehničke škole, znamo da ćeš studirati nešto u vezi sa tim što si završio u Novom Sadu. Da. Studirat ću proizvodno mašinstvo na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Predao sam papire, sad samo čekam prijemni. I koliko košta to zadovoljstvo kod tebe? 6.000. Da li imate nekih, o tome se pričalo u javnosti, o dodatnim troškovima kod tebe konkretno u Kod Novom mene ne, Sadu? konkretno uplati se tih 6.000 i svi papiri, sve takse, sa tim se podrazumeva, tako da to je to. Kako se pripremaš za prijemni, budući da je japanski stvarno nešto sasvim novo? Pa, s obzirom da imam gramatiku srpskog i engleskog jezika, spremam ta dva jezika, naravno, i moram reći da mi je srpski daleko teži nego engleski, pošto sam ja kao mlađi išao na privatne časove engleskog i on mi daleko, daleko bolje ide. Otkud japanski kao interesovanje? Da li ti interesuje baš japanska kultura? Kako, da li si došao u dodir sa nečim što te fasciniralo baš kada je u pitanju japanski jezik? Pa uvek me interesovala njihova kultura, pogotovo istorija. Mislim da imaju, da to je jedan poseban narod, nijedan drugi narod nije sličan njemu. I prosto njihova umetnost, njihova kultura, muzika, imaću to priliku na fakultetu da sve učim. Što se tiče tehničkih nauka, mi smo već pričali na tu temu. Kakvi su tvoji planovi, da li tvoj fakultet pruža mogućnosti, to je u Novom Sadu bio recimo dobar običaj saradnje sa nekim preduzećima, odmah ulazak u neku privredu. Pa ne očekujem odmah na prvoj godini radno angažovanje, ali nadam se da će biti možda neki kontakt da sa firmama, nešto što će me uputiti možda ka nekoj konkretnoj firmi, možda na kraju obezbediti neku stipendiju. Prijemni ispiti bit će organizovani od 29. juna do 3. jula, a preliminarni rezultati znaće se do 5. jula.